I ja kažem ovako, dobroveče i dobrodošli poštovani prijatelji i dragi gledalci u još jedno izdanje emisije Eko Speed, 307. po redu. Tako se namestilo u kalendaru da ovo izdanje pada u oči praznika žena, taj veliki svetski praznik žena, kada će žene ovih par dana oko 8. marta biti u centru pažnje. Eto i večeras u emisiji Eko Speed su žene u centru pažnje. Ja bih hteo da ih na samom početku samo kratko predstavim, da predstavim muzički ansambl koji će večeras, akustični muzički ansambl koji će večeras biti zadužen za dobru muziku, a imamo tu izvanrednu kuhinju i vrlo dobro vino. Sve to priliku je jednom 8. martu, jer kakav je 8. mart bez dobre muzike, dobre hrane, dobrog vina i interesantne goste u emisiji Eko Speed. Pa evo da krenemo sa moje desne strane. Najmlađa u ovom nizu je neko ko tek treba da napravi sportsku karijeru, neko ko je proglašen za sportistu godine u juniorskoj konkurenciji i neko ko će donositi puno medalja u naš grad. Dobroveče i dobro nam došla. Hvala, bolje vas našla. Ti si, koliko se baviš košarkom? 6 godina. 6 godina? Da. I bavit ćeš se sigurno još 16 najmanje, jel' tako? Otprilike. Da. Pored tebe, neko ko nam dolazi iz, ajde da tako kažemo, iz biznisa, iz sfere ugostiteljstva, turizma, visoke gastronomije, iz jednog zaista vrlo specifičnog, karakterističnog i ja mislim jedinstvenog restorana na ovim našim prostorima, restoran Fidel Gastro, Jerica, PR i menadžer restorana. Dobroveče, Jerice. Dobroveče. Dobro nam došli. Koliko se vi dugo bavite ovim poslom? Konkretno ovom vrstom posla i ovim restoranom se bavim od njegovog nastanka, zato što smo mi mlađi od godinu dana, ali eto, drugačiji smo potpuno od drugih i idemo ispred drugih u nekim tehnologijama i načinima pripreme hrane. Dobro, neko ko je već, ja sam siguran, jedno 10 godina u politici, možda grešim za koju godinu gore dole, Jelena dolazi nam iz Svrljiga, predsednica opštine Svrljig. Dobroveče i dobrodošli. Jesam li ja u pravu kad kažem da ste 10 godina u politici? 15 godina. 15 godina, 15 dobro, godina. Pogrešio sam za 50%, ali i posle ovih 15 godina je to lepo zanimanje. Pa svako zanimanje smatram da ima i dobrih i loših strana. Politika nikako ne treba da nam bude profesija i zanimanje, bez obzira što, eto, time se bavim, nekako u politiku se ne ulazi da bi se radilo. To morate pre svega da imate želju da nešto promenite, popravite situaciju u svom mestu, u svojoj mesnoj zajednici, u svom gradu. Tako da ja nekako mislim da politika nije moje zanimanje, trenutno sam tu, možda imam neku drugu moju skrivenu ljubav, čime želim da se bavim kada prođe mandat. Ali o tome ćemo možda pričati i do kraja emisije. Moja draga i uvažena koleginica, puno je spominjao u jutarnjem programu, komentarišući... Danas u pozitivnom kontekstu. Da, da, uglavnom je to u pozitivnom. Dušica Dejić, Dušice, dobroveče i dobro mi ti došla u svoj dom, u svoj studio, da tako kažem, ali eto, ja sam hteo da ti se revanširam na neki način, s obzirom da sam ja bio kod tebe jednom gostu u emisiji, a da za ovaj dan uoči Dana žena dođeš malo kod nas i jedan od razloga je i taj što si dobila i nagradu ove godine i priznanje, jer tako nedavno se to desilo za ono što radiš, prepoznaje slušalci. Koliko si ti dugo na televiziji? 15-16 godina. I ti skoro? A emisije između redova radim već 7 godina. 7 sezona u pitanju. Dobro, ja znam da su mnogi novinari i voditelji prešli u političare. Ne znam da će se to tebi desiti jednog dana. Nisam razmišljala o tome, zaista. Dobro, ali ako bude neka ponuda... Za ovog Boga mi je to nekako ne spojilo. Pa evo, s obzirom da ja volim voditeljstvo, možemo da se zamenimo. Da se menjamo, da. Dobro, muzičku podršku u ovoj emisiji, rekao sam već, davat će nam akustični ansambl kao nekada, pa momci, izvolite, prva muzička numera. U stvari, dogovorili smo se da sva muzika, sve muzičke numere budu posvećene ženama, je tako? Pa, da krenemo. A ver.
večno čekaš usamljena noći duge. Tebi koja se vraša čutiš kad sam pored neke druge. Tebi koja večno čekaš usamljena noći duge. Tebi koja se vraša čutiš kad sam pored neke. Ja mislim da su zaslužili aplauz, pogotovo kada su žene u pitanju, one važe za one koje se bolje i lepše provedu u kafanama. Reci mi, molim te, koja je tvoja pesma u kafani kad naručuješ i kad se veseliš i kad si u elementu? Moram da kažem da ja često ne posjećam kafane i tako. Više sam za kafiće i to, tako da u principu, ali uživam u lepoj pesmi, definitivno. Evo, ova pesma je bila lepa. Da, kako da ne, evo da pitamo predsjednicu opštine Svrljig, kada vi imate Belmužijadu, kada imate dan opštine, kada imate neke slave i proslave, uvek se završi sa nekom muzikom, pa eto, poželi se nekad i neka narudžbina. Koju bi pesmu sad naručila Jelena? Slušajte dobro, možda ćemo imati narudžbinu. Pa naravno, gde si Jelena? Nešto smo i na tu temu razmišljali. Da, ali zaista sam teo da konstatujem koliko je, da zajedno konstatujemo koliko je muzika važna u vašim životima. Mislim, i šta to slušate? Pa evo, konkretno, kao što ste spomenuli, nekako muziku ili volite ili ne volite, jednostavno to sad ne, lično ne bi znala šta da odgovorim. Muzika je meni sada oko Belmužijade, možda se setim jedino muzike zbog posla, s obzirom da sam predsjednik organizacionog odbora, tako da trudim se da ispitam mišljenje građana i mlađih i starijih sugrađana. Da li znamo sada ko će biti ove godine Belmužijadi, da to možda kažem? Još uvek smo u pregovorima, tako da, verujte mi, mislim da nećemo izneveriti poverenje svih onih ljudi. Prošle godine ste imali zaista veliko ime, lepa Brena. Mislim, ja mislim da je bio i rekord posjećenosti.
Da, prošle godine za tri dana Svrljig je obišlo oko 100.000 ljudi. Sve vam se poklopilo, i lepo vreme, i dobri izvođači. Vreme nam se uvek poklopi, čak i ono kada bude kiše, nekako petak i subota i nedelje rezervisana za lepo vreme u Svrljigu, jer mi smo dobri ljudi i trudimo se da budemo i dobri domaćini, to nam se nekako i vrati. Onda vas i Bog pogleda u te dane i onda vam to bude najbolje. Jelice, i vi u vašem restoranu imate taj običaj da imate muzičke programe, da dovodite bendove, je li tako? I to oni koji su baš vrhunski i kvalitetni, pa evo da čujemo kojim danom u Fidel Gastru i kojim povodima. Hoćete li sada nešto za 8. mart imati? Imaćemo za 8. mart, nam dolazi ceo bend Pop Herz Karo, jer mi u našem restoranu sad negujemo neke urbanije stvari. Znači, ne volimo da budemo isti kao drugi. Pošto nismo isti u hrani, nismo isti ni što se muzike tiče. Stvarno niste isti kao u hrani. I baš mi je drago da ćemo imati priliku da... Jest. Jer Niš je poznati grad celoj našoj zemlji kao grad boema i grad kafana i grad starogradske muzike i tog nekog šarma i tog starinskog. E sad, u Nišu ima puno takvih mesta koje dugo postoje. Mi kao mlad restoran idemo eto napred, kao i u tehnologiji mesa, tako i sa muzikom, spajamo neke akustične varijante, džez varijante sa nekom komercijalom. Znači, dotičemo i komercijalnu muziku, ali eto, negujemo taj neki žanr u našem restoranu. Da, imat ćemo i priliku kroz slajdove i kroz sličice da vidimo i deo te atmosfere, kako to izgleda kod vašeg restoranu. Vladana, molim te, kada osvojite medalju na nekom takmičenju ili kada osvojite turnir ili kada slavite pobedu u autobusu, u kombiju, šta to slušate? Jao, pa mislim da se ne bi svidjelo to našim gošćama, zato što smo mi mlade i nas već privlači ta neka muzika. Da kažem, tekst je skroz nepovezan, međutim, kada mi pobedimo, nama je to... Tekno muzika, tako da su, jel da? Da. Zavisi, mislim, posle svake utakmice imali smo jednu koja se zove Sije Jadranka, što mislim da vi niste ni čule. Da, ja nisam nikad čula Sije, muzičar isto niste čula Sije Jadranka, da li ima ta pesma, dobro. Posle emisije volite da nam kažeš. Posle osvojene medalje, definitivno bio hit evropskog prvenstva. Ali, da, ajde kada već spominješ medalju, samo kratko za one koji ne znaju, pa evo, ni ja nemam puno informacija da nam ti kažeš, ti si igrala za reprezentaciju na evropskom prvenstvu, tako? Tako je. Prošlog leta smo sa mladom reprezentacijom do 20 godina učestvovali na evropskom prvenstvu u Šopronu u Mađarskoj, gde smo igrali finale i izgubili od Španije u finalu, znači osvojili smo srebrnu medalju na tom prvenstvu. Dobro, uzeti medalju na takvom prvenstvu, to uopšte nije mali uspeh, je li tako? Pa nije, da, niko nije očekivao, s obzirom da mi nismo neka dominantna ekipa, generalno mislim da imamo centra ili playmakera koji je toliko dobar, međutim napravili smo neku hemiju i imali smo taj timski duh koji nas je pratio cele pripreme, tako da smo posle dva meseca pripreme i napornog rada otišli na to evropsko prvenstvo i došli do finala. Alal Vera, svaka čast. Koleginice, s obzirom na visinu koju imaš, jesi dobijala ponude kao mlada da igraš negde košarku, odbojku, da se baviš sportom? Nisam, ali ja mislim da je to pogrešna percepcija. Ja sam visoka svega 1,73 m, tako da nisam ja previše visoka. Jo, imam utisak da si bar 1,80 m. Ja mislim da je problem. I kad me tako pitaju, znaš ona tvoja koleginica, koja je pa ona visoka, znaš, e da, onda znam odmah da si ti. Ja mislim da je problem u studiju. Studio je takav, tako da izgledam... Da, više nego što jesi. Dobro, ali nisi otišao na sport, nego si u medijima i recimo, molim te, uopšte tvoj utisak, prisutnost žena u mediju, ne samo kod nas na našoj televiziji, naravno, nego na svim ostalim televizijama, jesi zadovoljna radom koleginice i da li misliš da to može da bude i opširnije i obimnije kada su žene u pitanju? Pa ja mislim da su žene znatno zastupljenije u medijima u odnosu na muškarce. Evo recimo dokazi Belami televizija. Ovdje imate manji broj voditelja, novinara ili tako u odnosu na novinarke. Tako da generalno je takva situacija i zapravo u medijima u Srbiji. A sada što se tiče kvaliteta, naravno to može uvek bolje. To sam apsolutno sigurna, ali okolnosti su takve kakve jesu. U principu svi mi se trudimo zaista da
na ekranu damo neki svoj maksimum, da izlazimo u susret građanima, njihovim problemima i tako dalje. Naravno i ti sam jako dobro znaš da nije uvek moguće rešiti njihove probleme. Nažalost, vremena su takva da se građani nama obraćaju za pomoć zato što su nemoćni u mnogim slučajevima, određene institucije ne mogu ili ne žele da reše njihove probleme, pa se vrlo često obraćaju nama za pomoć. Mi se trudimo koliko možemo, uspemo da izađemo u susret, nekom ne, ali tu smo zapravo da pomognemo, jer na kraju krajeva to je negde osnovna misija nas novinara, da pomažemo ljudima i da radimo u interesu građana. I političari imaju tu funkciju da na kraju krajeva zato su i izabrani, ali evo, teo sam da pitam Jelenu, nema baš nešto mnogo žena na takvoj poziciji da budu predsednice opština u Srbiji? Trenutno u Srbiji od 168 opština svega deset mislim da je što predsednica opštine, što gradonačelnica. Do skora je taj broj bio 12, međutim, posle nekih vanrednih lokalnih izbora, koliko prema mojim zadnjim informacijama, nas 10 je ostalo. Naravno, uvek sledi pitanje zašto mislite da tako, da li treba biti više žena. Lično smatram da ne treba niko ništa da bude na silu i da ni žena ne treba da bude kvota. Ni u poslu, ni u politici. Postoji prema našem zakonu o lokalnoj samoupravi, kada formiramo liste za izbore, određen broj žena. Trenutno u nekim razgovorima da li ta kvota, da li taj 30% treba da bude veći ili ne, lično smatram opet, treba da idemo na kvalitet. Ne može samo žena, ako se nađe na listi, da znači da je predodređena da bude dobar odbornik, kvalitetan gradski ili opštinski većnik. Onda to već ne ispunjava svrhu, onda imamo i nepružne mogućnost pružanja usluge. Znači, trebalo bi malo više raditi na podizanju svesti kod ljudi da bavljanje politikom ili nekim drugim poslovima gde su žene u manjini nije nikakvo zlo. Treba biti podrška, znači ne treba omalovažavati takve žene. Prešto, bez uvrede sada, muškarci ili žena mora da bude i majka i domaćica i da obavlja javnu funkciju ili neki drugi posao. Ne kažem da i muškarci nisu očevi, ali nekako to uvek spadne na tere žene. I onda, naravno, žena uvek se odluči za porodicu, a ne karijeru u ovom poslu. Tako da trebamo tu raditi malo na toj podršci i podizanju svesti. Samo da ne pomenim, izvinjavam se, situacija ovde u Nišu. Interesantno je, recimo, da na čelu svih javno-komunalnih preduzeća u Nišu su muškarci. Muškarci. Zar ne? Imamo samo ustanovu Pčelica, na čijem čelu se nalazi žena. U poreskoj upravi. Ali poreska uprava je nešto sasvim drugo. Nešto, aha, dobro. To je sekretarijeta za lokalne poreske uprave i na čelu tog sekretarijata je Nina Ilić. To je nešto drugo, ali govorimo o javno-komunalnim preduzećima. Tako je. Evo, na primjer, u Svrljigu, samo da se nadovežem, mi smo možda i počeli da budemo onako prepoznatljivi, naravno, posle narodnog poslanika Milije Miletića, zato što u Svrljigu u vlasti su žene. Predsednik opštine žena, predsednik skupštine, načelnik opštinske uprave, načelnik odeljenja za finansije, načelnica odseka za urbanizam je žena, sekretar, pravobranilac je žena. Mislim da najbolji po tom pitanju. Sve, vi ste krenuli sa tom idejom, ne treba po svaku cenu žene biti na rukovodećoj poziciji i na kraju. Ali ipak, vidite šta se na kraju dogodilo. Da mi žene držimo stvari u svojim rukama. Dobro, nastavit ćemo priču, vidjet ćemo i funkciju žene u porodici. Evo, malo pre smo spomenuli, vrlo važna funkcija. Pričat ćemo malo i o hrani, šta volite, šta ne volite, kako vi kad se spremate na pripremama, da li imate pojačanu ishranu i tako dalje. A posebno o hrani ćemo pričati, naravno, sa menadžerom restorana Fidel Gastro. Pre toga još malo muzike, momci, ako može, ansambl kao nekada. Izvolite. Ili lepša žena živeću i voleti tebe uvijek ti se da si požasvena požasvena ženo sve ću da ti dam vezala nas ljubav kao noć i dan tvoja sreća to su na roka tvoja požasvena ženo i boginjo moja požasvena ženo
ugašeno, sreću da ti dam. E, samo nas ljubav, kao noć i dan. Moja sreća to su, na dva oka tvoja, počasljena ženo i oginjo moja. Kao lepotom i dobrotom, i kiša mi pone tebe prija. Pone ti se da si najmilija, poša se na ženo, sreću da ti dam. Vezao nas ljubav kao noć i dan, moje sreća to su na voka tvoja, poša se na ženo i boginjo moja. Sveta ženo, sveću da ti dam, vezala nas ljubav kao noć i dan. Moja sreća to su, a dva oka tvoja, Boža sveta ženo i boginjo moja. Drugu ljubav nešu, heli će moji dani sade. Uleti se, doneću ti sreću, Boža sveta ženo, sreću da ti dam. Vezala nas ljubav kao noć i dan, moja sreća to su, na dva oka tvoja, Boža sveta ženo i boginjo moja. Boža sveta ženo, sreću da ti dam, vezala nas ljubav kao noć i dan. Moja sreća to su, na dva oka tvoja, Boža sveta ženo i boginjo moja. Dobro, bit će ovaj aplauz sve jači do kraja emisije, zato ćemo malo i degustirati ovog vina. Reci mi, molim te, vi u restoranu Fidel Gastro imate zaista veliku selekciju i izbor vina, tako? Tako, imamo i domaće vina, imamo i italijanska vina, neću reći strana vina, zato što smo se bazirali na Italiju, na neke njihove autohtone vrste koje nisu kod nas toliko komercijalizovane, koje smo, eto, mi se trudili da imamo u restoranu, baš zato što treba gostima ponuditi taj varijetet ukusa, da mogu da biraju, da svako nađe nešto baš specifično za sebe. Kako da ne, ali ja ipak mislim da morate, ne samo vi u vašem restoranu, nego i u Svrljigu i uopšte u ovom kraju ovdje, da imamo vina sa ovog geografskog područja i stranac kad dođemo želi da probaju nešto. Tako je, imamo i veliku paletu i domaćih vina i trudimo se da to budu opet kvalitetna vina i da budu opet različitih nota. Imali smo tu čast da nas somelijerka sa takozvanim level 3 nivom u somelijerstvu međunarodnim edukuje o tome koliko je važno odabrati prava vina za hranu koju služite. Obzirom da mi imamo specifičnu kuhinju i da imamo divna jela koja se spremaju mesu koje je izloženo. Mislim, posle prvog EPP-a ja se prebacujem odmah tamo sa muzičarima. Za sad samo gledamo, posle ćemo i da probamo, da znate. Specifičnom periodu pripreme pre samog spremanja jela, a to se zove drajeć tehnologija u ostajavanju mesa. A ja sam mislila da o tome pričamo kasnije kad ja pređem za stol. To sam htjela da samo pomenem iz tog razloga, zato što i to specifično meso i ta specifična hrana traži visokokvalitetna vina koja to mogu da isprate i koja to upotpunjuju. A i oca ekspert za to imaš u vidu da je kao bivši vlasnik restorana, on će napraviti najbolju procenu. Doći ćemo u ovom sastavu, ako nemaš ništa protiv, da dođemo u ovom sastavu pa da malo tamo na licu mesta degustiramo. Vladan, oni su kod tebe u komšiluku, tako da ti možeš blizu. Tako je, da, posetila sam je. Jesi već, bila si i kakav je utisak? Pa, meni se baš svidelo. Ili tako? Imaju stvarno razne specifičnosti.
specijalitete, tako da sam, ja sam konkretno probala lignje na žaru, čini mi se. Jeste. Nisam tačan naziv, ali su bile baš dobre. Ali, ajde da kažemo da si ti sad već ozbiljan sportista, igraš za reprezentaciju, tebe se dosta toga očekuje i da kažemo da si vrlo ozbiljan student, prosek ocena 10 na fakultetu i svaka ti čast, mislim, ovako. Hvala. Ne znam kako uspevaš sve desetke i plus trening i plus reprezentacija. Mislim, standardno pitanje, ali zaista je li ti teško da... Pa jeste dosta teško, mislim, pripreme sa reprezentacijom su uglavnom tokom leta, znači krenu od juna ili maja, tako da ja do tada imam dosta vremena da ovde treniram dva puta dnevno, ali između da uskladim nekako učenje. Desi se neki dan da nemam jutarnji trening, tako da tada idem na fakultet, malo učim. Profesori mi dosta izlazu u susret oko pohađanja predavanja, imam 50% sam oslobođena, tako da na taj način uspevam da učim. Dobro, mislim, ti si opredelila da sport zapravo bude tvoj život, je li tako? Čak i kada prestaneš jednog dana sa karijerom košarkašice, ti ćeš ostati u sportu sigurno nešto. Tako je, tako je. Pa upravo zato sam i izabrala fakultet sporta i fizičkog vaspitanja, zato što mi to jedino pruža mogućnost da uz košarku koju volim ostanem u sportu. Samo bi reci, ovo je vodiš računa šta jedeš? Da, naravno. Morate to, tako da ipak... Na pripremama je to malo sa reprezentacijom strože i imamo tačno propisan doručak, kužinu, ručak, večeru. Dok kod kuće, naravno, jedem kvalitetno, samo što nije baš toliko, ne vodim toliko računa kao što je to slučaj na pripremu. Ali pretpostavljam da je potrebno mnogo više, je li tako, hrane zbog trošenja energije, je li tako? Da. Htio sam da konstatujem, koleginice, da je kod tebe taj slučaj, nećeš menjati, tvoj život su mediji. Samo možda... Ne mora da znači zašto tako. Pa, ja lično mislim da si ti toliko u tome da je to tebi to ušlo u krvi, da... Ne mogu da te zamislim da se nečim drugim baviš. Ja mislim da loše misliš. Ja? Pa, nikad se ne zna zašto. Zašto postoje ljudi koji su, ono, bili izvesno vreme u medijima pa su izašli iz toga, zašto? Nemo da nas plašiš sada, molim te. Ne govorim o nekoj bliskoj budućnosti. Hoću da kažem da jednostavno to je sve stvari izbrazno. Da, a kao što i sportisti, tako i mi. Ajde, dobro, sad ja više sve manje, ali pretpostavljam da ti isto vodiš račun o tome šta i kako se jede i kako se izgleda na televiziji, naravno. Ne mislim da imaš neki specifičan način ishrane, ali da, ipak... Pa ne, nešto posebno, moram da kažem, zaista. Generalno, nisam preveliki ljubitelj hrane, pa da recimo imam problem zbog toga i tako. Jedem, eto tako. Nisi neki gurman, nešto čisto jedeš samo da ostaneš u životu. Zaista, tako da nisam do sada zaista imala problem sa težinom. Možda u jednom trenutku kada sam ostavila cigarete pre godinu i po dana, pa sam onda dodala par kilograma, što je negde sasvim uobičajeno i normalno nakon ostavljanja cigarete i tako, ali opet sam se negde vratila u normalu i to je to. Da, nekako žene uvek misle da su debele, da imaju više kilograma, uvek su nezadovoljne, stalno misle da bi to moglo da bude bolje, elegantnije i tako dalje, mada nekada zaista i lepo izgleda i pogrešno misle, ali da li Jelena kući redovno sprema i koja su to jela omiljena koja uvek spremi kući za sebe i za svoje ukućene? Ja živim sa roditeljima, sa ocem i sa majkom, tako da eto... Olakšano je malo. Oslobođena, da. Moja majka je izvanredna domaćica. Sve što je vezano za Svrljig i što je specifično za Svrljig, to spremamo i u kući, počevo od onih sukanih pita, belmuža, zatim tu su razna jela. A lično volim da spremam kolače, zato što, eto, oko posla nekako sam počela da budem u kontaktu sa ženama koje se u Svrljigu bave konditorstvom, znači koje prave kolače i torte. Mi imamo takvih 10 žena koje od toga žive, kojima je to delatnost. A vi ste im kao opština pomogli malo oko toga? Da, pomažemo, što omogućavamo da zakupimo im štandove na sajmovima, obezbeđujemo prevoz. Svake druge godine se organizuje tortijada kao i u manastiru Pirkovac, u selu Pirkovac. Organizujemo Hleb naš nasušni, izložba slavskih kolača. I onda sam malo pored njih počela i ja da spremam pre svega kolače i torte. I eto, tako da to sam zadovoljna. Da, ja bi se samo malo zadržao na ovom belmužu, jer znaš uopšte, jesi probala nekad belmužu? Ne, nisam. Molim te da ove godine odeš na belmužijadu u Svrljig i da probaš taj specijalitet.
o kome možemo da kažemo šta. Rečeno je dosta toga o tom belmužu, ali jelo za one koji slučajno ne znaju. Dakle, to je jelo iz vaših planinskih krajeva, tako? Da, to je jelo koje se vezuje za Svrljiški kraj, pravi se od mladog kravljeg ili ovčeg sira i brašna, običnog i projenog. Sir se topi dok se ne dovede do tečno stanje na vatri, zatim se stavlja brašno i onda se ono dobije bude, postane kompaktno i ispusti, oslobodi prirodno maslo. Tako da ono žuto što vidite preko belmuža, to je prirodna masnoća iz sira. Važi za jako jelo koje je ujutru... Da, jako kalorično. Da, koje se konzumira ujutru i onda je radnicima, odnosno seljacima kada idu na radove, davalo snagu i ja nisam nigde sreo, nigde nisam vidio da se to još pravi osim kod vas. Tako, to... Ja mislim da se vezuje i za jugoistok Srbije. Aha, znači za Staru planinu i taj deo. Ali oni su to tako dobro brendirali. Tako je, da su od jednog proizvoda... Da, za razliku recimo od nas Nišovi. Evo, šta je zaštitni znak grada Niša? Pa, Leskovčani su napravili od pljeskavice čita festival. Vi ste uspjeli od zaista jednog proizvoda da napravite brendi, da imate festival. Ne postoji čovjek koji ne zna za belmužijadu. Ali evo mi možda imamo burekđijadu, ajde, koja je nešto malo tavorila, ali dobro. Da, ta manifestacija se s vremena na vreme održava. Jeste, nikako da... Jelo je pauze, čini mi se 2-3 godine nije bilo te manifestacije i takođe je jako značajno da što veći broj preduzetnika učestvuje. Tako je, da to bude masovna. A primećujemo da to nije baš masovna manifestacija. Ali, ajde da kažemo da je sva sreća da se ove godine to vratilo, pa da očekujemo da će sledeće godine i naredne godine biti još bolje. I ja se nadam da ćete vi biti još bolji sa trećom muzičkom numerom, a nakon toga ćemo imati i prvi jedini EPP u ovoj emisiji. Do tada, hteo sam da te pitam šta te očekuje u narednih mesec dana? Ili imaš plan? Ti imaš plan tokom cele godine, tako? Tako je. Trenutno sam na pauzi što se tiče treniranja. Završila nam se sezona, tako da imam nekih 10 dana da odmorim organizam i da se odmorim od lopte, da se malo ne gledamo kako bi krenulo posle, individualno se pripremam. Ja sam prošlog leta završila sa mlađim selekcijama reprezentacije, tako da od ove godine postoji samo mogućnost seniorska, poziv u seniorsku reprezentaciju. Što mi očekujemo? Očekujemo da odeš i na olimpijadu, jer smo se kvalifikovali za olimpijadu? Ne, ovo u Srbiji je, mislim jesmo, ali u Srbiji je tek sada ove godine evropsko prvenstvo. I jedan deo igraće se i u Nišu sada, juna. Tako da, ali sledeće godine su olimpijske igre. Dobro. Pratit ćemo tvoj rad, naravno, a pratimo i vaš rad, ansambl kao nekada. Numera broj 3. Da li je Jelena u pitanju? Može. Ajte, zamoli vas. To smo naručili još malo. Svetlost okrih trotoara, a mene proganja jedna čudna žena, jedna, koje više nema. A mene proganja jedna čudna žena, jedna, koje više nema. Ovdje si Jelena, da mi srce smiriš, na ovoj noći malo dušom dane, neko proklezvo su mi na šarije, moram da ruka, nemoj da stane. Ovdje si Jelena, da mi srce smiriš, da u ovoj noći malo dušom dane, neko proklezvo su mi na šarije, moram da ruka, ne mogu da stane. I još me proganja jedna čudna žena, jedna, koje više nema. I još me proganja jedna čudna žena,
Pepe.